Dobrodošli na U sebi. Danas pričamo o tome kako da tražimo pomoć kada nam je potrebna. Često verujemo da kroz život moramo da guramo sami. Naučeni smo da je snalaženje bez ičije pomoći znak snage, a da je priznati da nam je teško znak slabosti. I tako, kada problemi naiđu, mi navučemo osmeh, stisnemo zube i nastavimo dalje, iako je taj teret ponekad mnogo veći nego što možemo da iznesemo. U našoj kulturi postoji snažno uverenje da ako tražim pomoć, znači da nisam dovoljno jaka. Ako se rasplačem, ako se ispovedim, ako neko vidi moju ranjivost, bit ću manje vredna. Stid nas steže, ponos nas zaključava i na kraju ostajemo sami u svom bolu kao u sobi bez prozora. Ali ovakvo ponašanje nije urođeno. Naprotiv, njega učimo u detinjstvu i kasnije kroz život. A sve što je naučeno može i da se promeni. U transakcionalnoj analizi postoji važan koncept koji se zove drajveri. To su unutrašnje komande koje usvajamo u detinjstvu, male nevidljive poruke koje postanu deo našeg psihološkog autopilota, emocionalne navike koje nas guraju da se ponašamo na određeni način. Neki od najčešćih drajvera su budi savršen, požuri, udovolji drugima, trudi se više i budi jak. Oni su prvobitno nastali da nam pomognu da se snađemo kao deca, ali u odraslom dobu često nas ograničavaju. Jedan od najjačih i najčešćih drajvera je upravo budi jak. To je neizgovorena poruka koju dete primi kada sluša. Prestani da plačeš, nemaš razloga da budeš tužan, snađi se, nemoj da histerišeš i izdrži. I tako dete razvija skript. Moram sve sam, emocije su opasne i slabost se ne pokazuje. U odraslom dobu ovaj drajver čini da teško tražimo pomoć, krijemo probleme, gutamo suze, mislimo da će nas ljudi odbaciti ako pokažemo ranjivost i puštamo da nas problemi preplavljuju, a da i dalje ne zovemo nikoga u pomoć. Ali šta se desi kada problem postane toliko veliki da više ne možemo da ga držimo pod kontrolom, kada nas preplavi i kada više nemamo snage da se borimo sami? Psihologija jasno kaže, čovjek nije napravljen da se nosi sa svime sam. Mi smo društvena bića i potrebna nam je zajednica. Kada se suočimo sa granicom svojih kapaciteta, to nije poraz, već signal i poruka našeg uma i tela da nam je potrebna druga osoba. Često mislimo da ljudi neće moći da se nose sa našim problemima, da naš odnos nije toliko blizak, da nemaju vremena ili da to nije tema za njih. Ali u tim trenucima mi ih zapravo podcenjujemo. Možda oni imaju snage, mudrosti i iskustva koje ne vidimo. Možda razmišljaju dublje nego što pretpostavljamo. Možda su spremni da nam budu bliski, samo čekaju da im otvorimo vrata. A možda i oni prolaze kroz težak period i baš naša ranjivost može da im pokaže da nisu sami. Traženje pomoći je čin poverenja. Kada nekome kažemo treba mi tvoja podrška, mi toj osobi zapravo dajemo šansu da nam se približi. Ljudi imaju duboku psihološku potrebu da pomognu drugima, da se osjete korisno, povezano i važno. Pružajući im priliku da nam pomognu, mi im zapravo poklanjamo osjećaj smisla, a sebi darujemo nešto jednako važno, osjećaj zahvalnosti i povezivanja. Kada podelimo teret, nešto prelepo se desi. Više nismo sami. Možda i njima treba razgovor. Možda će iz naše priče prepoznati nešto svoje. Možda ćemo jedno drugome dati novu perspektivu. Evo kako da tražiš pomoć iz pozicije snage i samosvesti. Zastani, razmisli i imenuj šta ti treba. Da li je to neko da te sasluša, savet, neko da bude tu. Jasno imenovanje smanjuje stid i konfuziju. Izaberi osobu koju joj veruješ. Zatim reci direktno i iskreno. Prolazim kroz težak period, treba mi razgovor ako imaš vremena. Direktnost smanjuje anksioznost i ne stvara teret sagovorniku. Postavi granice. Reci, ne očekujem rešenje, samo želim da pričam. Ili treba mi objektivan savet ako možeš. Granice daju sigurnost i tebi i drugoj osobi i skidaju pritisak sa druge osobe ako im jasno stavimo do znanja da nam je potrebno samo da budu tu. Prihvati pomoć bez umanjivanja. Nemoj govoriti izvini što smaram ili znam da imaš pametnija posla. Prihvatanjem poštujemo i sebe i osobu koja nam pomaže. I uzvrati kada budeš mogla. Povezanost je dvosmerna, ne mora odmah, ali jednom ćeš i ti biti tu za nekoga. Transakciona analiza jasno kaže, drajver nije istina, to je stari program koji smo prerasli i koji može da se menja. Svaki put kada tražimo podršku biramo kontakt umjesto izolacije, realnost umjesto skripta i hrabrost umjesto ponosa. Vežbanjem ovakvih reakcija slabimo i brišemo stari drajver i zamenjujemo ga novom, zdravijom unutrašnjom porukom da je u redu da tražimo pomoć. Traženje pomoći nije slabost, već emocionalna pismenost i hrabrost i sposobnost da vidiš i sebe ili druge.
Svako od nas ponekad posustane i svi zaslužujemo ruku koja će nas povući. I zato sledeći put kada te život preplavi nemoj da ćutiš i ne oklevaj. Nisi sam.